ljutim ovaj podatak, ali sada, pošto ja Bez mislim da... Bez dlake na jeziku. Da, stalno... Iznervirala sam se jednostavno. Ne, zaista sam se iznervirala. Verujem, poznajem. Ovako, ovu emisiju je trebalo i prethodnu emisiju da proprati jedan nedeljnik. Kada su čuli da je Marko Bulat gost, rekli su mi da pozovem nekoga od njihovih pevača i doći će. Zato nisu došli. Ja nisam odbila Marka jer sam ga pozvala u emisiju. Imam ja svoje principe. Da li veruješ da sam to, da sam bila uslovljena? Ali čekaj, u pitanju je, samo malo, u pitanju nije diskografska kuća, nego časopis. Nisam ništa rekla, nisam opsovala, ništa nisam, a vrlo rado bih. Ako bi išao emisiju sa BIP i ovde bi opsovala, neka narod zamisli šta mogu da kažem. Na tako nešto, kad mi neko kaže zovi mog pevača, našeg pevača. Šta znači naš pevač? 8 pevača se vrti u, recimo, Svetu skandalu, ono što narod guta i čita. Nije glup ko piše, glup je onaj ko čita, a još glup je onaj ko veruje u to što čita. Ja samo da se nadovežem na to ti samo govori kako stvari funkcionišu. Znači, oni imaju te neke koje doživljavaju kao svoje pevače, koji im mesečno imaju finansijski neki interes. I naravno da taj novinar osjeća odgovornost prema tom pevaču i kaže ideš taj dan u emisiju kod Biljane Vujović, da on opravda taj novac koji uzima od tog nekog. I to je vrlo prosto, jednostavno i normalno. Znam ja, evo ja sam sad sebi skočila u stomak, pa sam skočila TV Kopernikusu i ova emisija treba da bude reklamirana u mnogim medijima zato što se odbila sam da, ne odbila, nego jednostavno to je meni nenormalno. Ja nisam pozvala komšiju Peru koji peva, nego Marka Bulata, pobogu, da budem odbijena zato što, ili da budem uslovljena, ili hoću, nije nikakav problem, molim te, ali daj nekog našeg pevača. Pa onda gledam, Bože, evo da nije ovo Diskos, Jugoton, Grand, o čemu se Gold, o čemu se radi ovde? Nije nego štampa. Da razbijemo ovu napetu situaciju. Ovo uopšte nije napeta. Ajde, reci. Sve mi je to jako dobro poznato i ja se trudim koliko god je u mojoj moći individualno kad naletim na neke takve stvari da razdvojim to. Znači, postoje ljudi koji, ukoliko žele određene usluge da postanu medijske atrakcije, to može da se plati i dobit će to, ali to opet ne postoji garancija da će ostati tu. Čekaj, kome ide plata? Molim? Kome ide novinarska plata? Novinarska plata? Ide novinar? Pod znake navoda novinar. Što po znacima navoda? Pa prime, ja sam radila u Kontri kao novinar. Ja sam ušla namenu u novinarstvo da vidim šta se radi. Pa sam sad ušla u voditeljstvo da vidim šta se ovde radi. I uvijek će ostati svoja. Samo da vam kažem jednu stvar, konkretno vezano za to za novinare. Ja sam imala problem recimo sa Svetom, u toj svađi sa Emotionom, da su oni objavili, to je nedelju dana bio, to je 2 nedelje za redom jako popularan članak, najpopularniji je bio zapravo, gde su ljudi o meni pričali i pisali sve i svašta. Kako sam ja šatorska diva ko Vendi, kako ja imam mozak ko Jelena Karleuša na moju ličnu nesreću, mislim, ja ne mogu da verujem da je to nego daleko bilo. Da neko tako... A meni ti podsjećaš na Karleušu? Ne daj Bože. Ja sam tebi to već rekao. Zašto vređaš? Ne vređam je. A ne, nemoj da vređaš, ne mislim u tom kontekstu, nego ona ne voli Jelenu, a ti kažeš da ti liči. Doveći me u situaciju da te gađam cipelom koju je novinar Bušo i rekao, mislim, strašno. Ne, nego, kad sam bila kod advokata, to je jedna medijska kancelarija jako poznata, jedna od najpoznatijih u Beogradu koja se bavi isključivo medijskim i ljudskim pravom i tako miri i sudski zastupa pevače, novinari i slično. I uopšte medijskih kući. Kad sam ja bila kod njih, meni advokat umre od smeha. Prvo mi je rekao ovako, jedina stavka koju ti možeš da uradiš za sebe ovog trenutka, da tužiš Svet i da uzmeš 1,5 miliona odštete, zato što svo to pisanje i te izmišljotine, koje zaista nemaju veze sa realnošću, ni sa mozgom, ja imam privatnu firmu za web dizajn i programiranje, ja 15 sati dnevno provedem ispred računara. Ja nemam vremena, bukvalno nekad... Znači da mi uradiš omot za knjigu? Hoću. Hoću. Dogovoren? Dogovoren. Za dž? Znači, naravno. Ja sam inače poznata kao volonter iza kulisa estrade. Sve radim džabe. Odlično. Nemoj posle se žališ. Samo neki poslovi dogovaraju, neki dueti. I onda su mi oni rekli da ja mogu da tužim zapravo Svet i da uzem u njih 1,5 miliona odštete za uvredu časti, jer zaista ja nisam javna ličnost. Mislim, ja sam imala nervni slom da dobijem, sam mogu da verujem da se onakve stvari o meni pričaju, ali onda mi je rekao advokat. Ali vidi ti kaže jednu stvar, sine, pošto ja, tebi si na licu vidi da nisi odavde, kao pođi kući spavaj, da ti prođe bes, pa razmisli. Ako budeš tužila Svet, a planiraš da se baviš javnim poslom, sahranit ćete kroz medije... Ko je bio glavni urednik tada u Svetu? Ne znam.
Ne znam, to je bilo pre par meseci, znači to je bilo Nikola Golubović. u aprilu mesecu ove godine. On je divan dečko, čudi me. Meni kaže advokat, znači, ako budeš tužila Svet, ti imaš sve elemente i izglede da ih dobiješ na sudu 1/1, ali budi sigurno jednu stvar. Znaš kada ćeš ih dobiti? Sahranit ćete. Kroz medije kasnije, znači ono... Ma nećeš ih ni dobiti. Molit ćeš ih da... Nećeš ih ni dobiti. Nikola, ajmo malo da razmrdamo. Da, pa napeto je ja mislim baš. da je Markov prilog na... Ali ti pripremi Marka da se ne, znaš, ono čovjek. Da Marko ne pomisli sad, ne znam. Ja, brate, ja sam čovjek koji imam rečenicu, samo me dobro može iznenaditi, veruj mi. Ali imamo jednu skrivenu kameru, Šta god da se desi, na sve sam spreman, samo me dobro može iznenaditi. U takvom vremenu živimo. Šalim se, ne znaš naše... Marko, ti si poznat, mislim, svi to znaju da si ti jedan vernik, da si jako posvećen veri i sve. Porodici svemu, da, relativno, da, bravo. Morate biti spremni, ne postoje, znači to mene jako vređa kad ljudi kažu, ne postoji veliki i mali vjernik. Upravo to. Postoji ateista i čovjek koji vjeruje u Boga. Postoje ljudi koji zarad situacije u zemlji u kojoj živimo, popovi recimo, zaista po selima teraju ljude od crkve. Svojim ponašanjem, tarifama, to je katastrofa. Pogotovo na jugu Srbije. Ali postoje ljudi koji užasno vjeruju u Boga, ne idu u crkvu i deklarišu se, prosto se stapaju sa ateistima. Ja sam to hteo da pitam Marka kasnije, jer mislim... Samo malo da pitam, izvini, osim što si Srpkinja crnogorskog porekla. Ne, tata mi je Srbin, mama mi je Crnogorka. Aha. Šta si u znaku? Bik. Si vidi, a? Pa rasuri nas ovde, ajmo, vrati se na... Ja mogu sad sa Markom malo da pričam. Profesionalac je u svom poslu. Imamo jako kvalitetne glumce koji prave antologijske scene. I ja pričao sam malo pre da sam na YouTube-u tražio neki klip koji mogu da Marku posvetim i nije mi ništa bolje palo na pamet nego scena koja sledi. Eve pope kadionica, uzmi. I da popijemo po jednu rakiju za srećan posao. Ja ti ne pijem nikad. Kakav pop? Ne, možda popijem da kadimo vodi. I pop ima da ne da popije rakiju. Pa pijem, nego sinoć sam prečerao bile neke trebe popele na stolove, poskidale se vi svi, ovako ja malo, nisam nešto, onako. Ajde da počnemo. Ajde. Voda, vatra i snijeg, kiša i vjetar, pomaže Bog domovome i onome, i ukćanima svima prisnima. Joj, Allah se uvali. Sveti Nikola. Nije Nikola, pope Pantelija. Pantelija za 2 nedelje. A šta me prekidiš? A kada ja ne znam da je Pantelija? Pa nemoj me prekidati. Znači Sveti Pantelija i neka vam prođe lijepo ovaj vaš dernek. Slava. I opet me preki. Pa znam slebe, Sleba, pa šta? Pa ja ne mogu ovako raditi. Ne mogu raditi ovako i dosta i tandara i mandara i evo ti osvećena ti je vodica i živjeli. Amin. A pope, oče prvo to, je li to neka novi obred? Bravo. Bravo, da. Da, Dragan Jovanović je kralj. Ali ja mogu da kažem, evo Jovana je malo pre, ja sam sa juga Srbije, iz jednog malog mesta i ja mogu da potvrdim da imamo dosta naših sveštenika koji se ponašaju, boga mi, pa slično kao. To je njihova stvar. Da. Naravno, ali to tera ljude. Ne, nije njihova stvar. Nemojte, pa ja ti kažem njihova stvar. Ne, nećemo o toj temi. Ja sam zatekla pre 2 dana u Leskovcu popa u mantiji u internet kafeu kako igra poker na Facebook, ja i sad se krstim. Znači ja ne mogu da verujem. Zato što on kao duhovnik treba da poziva ljude na mir i na nešto što... Ja sam nekad držala kafanu pa mi najbolji gost bio pop, ali jako bio miran. Da, sve okej. Samo da ja završim, pošto me prekinula. Ja kažem, to je opet njihova stvar. Ne mislim. To je tvoj stav. Ja mogu samo kažem moj stav. Složili se ti sa tim ili ne? Svakako. Znači,
Svaki pojedinac ima svoj put ka Bogu i ti ako veruješ u Boga ne trebaš drugome da sudiš. Pod broj 1. Znači, malo pro onom isto izlaganju govoriš da si patrijarhom vaspitana, pa si upotrebila ružne reči za neke ljude. Ja smatram da je psovka, oprosti Marko, ja smatram da je psovka ekspresija srpskog jezika. Nisam završio. Znači, ako veruješ u Boga, ljubav i praštanje su osnova toga. Znači, praštaj, idi kroz život. Zaboravi te sve ljude koji su ti naneli zlo, moli se za njih i praštaj. Ne mogu neke stvari. Ne, pa to je već tvoja stvar. Gordost je moj jedini greh. Znači, ako sveštenik ili bilo ko radi neke stvari koje ne priliče, ja kažem, uvijek ću reći, svako od nas ima ugovor sa Bogom i on će da odgovara za svoje postupke. Ja mogu da verujem u Boga koliko verujem, na tom mom putu ja padam i ustajem. Bravo. Pa jeste. To vam daje pravo daje vam pravo da osuđujete mene ili bilo koga drugoga. Ako imamo u životu lopova koji znamo da je nešto ukrao i ceo život ga zovete lopove, ali niko od vas ne zna kada je, da li je taj lopov oplakao svoje grehe, ispovedao se, pričestio se, popravio se. Ti njega i dalje osuđuješ. Znači, to je jako veliki problem. Ako gledamo malo više, duhovno. I dublje. Tako da čovjek treba gleda, popravlja sebe, daleko smo od savršenstva, stvoreni smo kao nesavršena bića, ali ako se trudiš i trošiš snagu da se popravljaš, to ti je, da kažemo, plus. Odlično ti rezonuješ, Marko. Ali ako su ti svi neki drugi krivi za neke neuspehe, zato što si tu gde jesi... Ma ne, ideš dalje, lepo si rekao, padneš, ustaneš, nastaviš, ideš dalje. Oni žive sa svojim greškama. Isto jedna moja rečenica, a to je, znači ja već praštam ono što mi se nije desilo, što će ružno i negativno se desi, ja već mentalno to želim da oprostim. Jer jednostavno lakše mi tako da živim, nego da živim sa teretom da ja govorim ovaj mi uradio ovo, da se izlopamtilo, to me ne zanima. Ovo je bio svako jedan od najboljih odgovora koje sam mogao da imamo u emisiji. Ali ne znam koje si pitanje htio da mi postaviš posle ovog priloga. Pa, pitanje je bilo kako posmatraš na ovakve stvari. Ma ništa specijalno, to je jedna šala. Dobro, ovo je bilo komedija gde se musliman našao prerušen u sveštenika i u toj situaciji. Ali, ne znam, to što ti kažeš, dao sam neki odgovor. Koji će gledalcima mnogo značiti. Slažem se sa njom, ne postoji, ako pričaš o veri, znači to je kada te, kao da me pitaš koliko puta imam seksualni odnos sa ženom. To je intimna stvar. Moja vera u Boga, da li se ja molim Bogu, ne molim se Bogu, koliko se molim Bogu, da li idem u crkvu, ne idem u crkvu. To su izuzetno intimne stvari. I ako tebi javno govorim o tim stvarima, ja sam 0 vernik. Ne 0, u minusu sam. Ja mislim da jer se gordiš se time, gordost nije vrlina, nego je mana. Maki, koji si nam spot odvojio za danas? Tako da nisam spot playbackove, sam htio da otpevam te dve nove pesme, taj letnji hit i pesma koja je bila na festivalu druga u Vrnjačkoj banji. Ko je radio tu pesmu? Ja sam radio muziku. Bravo, da. Znaš da sam bila ja u Vrnjačkoj banji, odlična je pesma. Hoćemo prvo nju? Pa ne, mislim da je po redu na disku ova prva letnji hit. Letnji hit? Da, letnji hit, da me vidi babo. Da nije to babo? Da, naravno. 7 jegeri. Ti si oduševljen. 7 nedelja. Znam da je 7 nedelja i znam da nisu jegeri hteli da budu sponzori i sram ih bilo. I sram ih bilo. Stvarno ne. Sram ih bilo. Ajmo, Maki. Dobroveče svima! Da li ste spremni? Babo,